Učenici odeljenja 3.2 osnovne škole Stevan Jakovljević u Paraćinu učestvovali su prošle nedelje na Međunarodnom pekarskom festivalu u Aleksincu pod nazivom Pekarski dani. Osmoro učenika predstavilo je pekarske radove svojih drugara iz odeljenja i osvojilo prvo mesto u kategoriji aranžman štanda. Ovo odeljenje je specifično u Srbiji jer u okviru sebe ima kompletnu kompaniju nazvanu Zlatno zrnce koja se bavi pravljenjem različitih tradicionalnih proizvoda. Takmičila sam se u borbi sa kolačima. Pravili smo kao kiflice i kolače, hleb i to. Do sada smo mesili testo, pravili kiflice i hleb i prodavali smo bombone. Pa ne znam, nekako mi se sviđa i prijemi. Uglavnom, sve što napravimo prodamo i zato što smo osvojili prvo mesto u Aleksincu. Idejni pokretač ove aktivnosti učenika je njihova učiteljica Gordana Milosavljević. Ona kaže da je njena uloga u početku bila da podstakne rad, ali da je sada običan radnik zanatlija kao i svi drugi. Mi u ovoj godini imamo izborni predmet Narodna tradicija, tako da smo od početka rada u stvari vezali preduzetništvo dečije za taj izborni predmet. Bili smo najprej mali poslastičari, pa onda mali pekari, a od skoro radimo, od prošle nedelje radimo kujundžije, zlatare. Tako da smo juče, na primjer, pravili prvi put ogrlice, narukvice za mame i tako. Kompanija Zlatno zrnce ima svoje zapisničare, kreativni tim i direktora. Ideja je da se od malih nogu deca kroz projektnu nastavu uče načinu na koji funkcioniše kompanija i preduzetništvo. U ovoj školi mnogo radimo na osavremenjivanju nastave. Znači, stalo nam je da naša deca sutradan izađu kao dobri, vredni ljudi, preduzimljivi, sposobni da možda pokrenu i svoj neki biznis, a ne samo da čekaju posao na gotov. Možda se nekome čini da je treći razred rano za pokretanje tako nečega, međutim, oni odlično rade i dokazali su da već sada mogu da ostvaruju neke svoje ideje, jer u stvari ideje pokreću sve. Organizacija ovakvih aktivnosti nije jednostavna i zahteva drugačije i kreativnije angažovanje učitelja. Jesu zahtevni zaista, ali ako se lepo pripremi, osmisli sve, vrlo lepo može da se radi i mogu reći da su me baš prijatno iznenadili svojom nekom inicijativom, radom, zanimanjem, idejama. Neke ideje su oni prosto razvijali da nisam očekivala zaista to od njih. Učenička kompanija Zlatno zrnce posluje kao prava odgovorna kompanija, te u okviru svog rada podrazumeva i humanitarno angažovanje. Novac koji učenici prikupe kroz svoje aktivnosti u kompaniji ulažu u sređivanje učionice i pomoć onima kojima je potrebna.